Svi se pitaju gde je Danka Ilić ili gde je telo Danke Ilića, ovoga puta za kurir deda Danke rekao je: "Znam da je bilo zakazano ponovno saslušanje jednog od ubica moje unuke, ali nisam znao kada je tačno, a i ko je mogao da zna da li bi uopšte nešto otkrio. Evo koliko je vremena prošlo. Kako možemo da budemo? Život mora da se nastavi dalje, ali je teško svima, pogotovo njenoj majci", govorio je Milan Ilić za kurir. "Neka kaže gde je telo moje unuke, da ima deka gde da je zapali sveću, da zna gde počiva. Tog dana kada je nestala poslednji put sam je video. Otišli smo supruga i ja da pričuvamo Danku njenog brata dok Ivana otišla do opštine nešto da završi. Inače, supruga ih je čuvala često i na nju su navikli. Ranije je bilo kod nas, kada nas deca vide, uvek prvo trče kod babe, međutim, tog dana je moja Danka potrčala dedi u zagrljaj. Ja baš kažem supruzi u tom trenutku: ju, ovo će sneg da pada. Neverovatno mi je. Igrali smo se, šalili i kad se svega toga setim, samo mi je teže. Nije mi dobro kada joj vidim sliku na internetu, u televiziji. Suze same krenu", govorio je on za domaće medije. On je otkrio to što je i otkrio, a tako isto i rekao da i želi da kažu gde je telo njegove unuke, da ima gde da joj zapali sveću, da zna gde počiva. Javnost nakon ovoga zaplakala i mnogi su ostali tužni, pa se pitaju da li će ovaj slučaj ikada biti završen.